Kada bismo rezimirali staru godinu koja je na izmaku, prisjetili bismo se lepih, ali i veoma skromnih trenutaka. Dočak se slavio svuda, ali je bilo i onih koji su na trgu Staniše Stošića uz zvuke lokalnog trubačkog orkestra, skromnim vatrometom i sa pokojem šoljem kuvanog čaja, ispratili staru i dočekali novu 2012. godinu. Ovogodišnji doček bit će po onoj staroj. Koliko para, toliko muzike. Odnosno, neće ni biti muzičkog programa. Uzimajući obzir da je ova cela godina takva kakva jeste, da sljedeće godine očekuju poteškoće u finansiranju, onda se odstupilo od toga da budžetska sredstva budu usmerena na organizovani doček nove godine, pa organizovanog dočeka 31. na 1. neće biti. Možda samo u toku noći brže bude obeležan. Ipak nije, kažem, nova godina mu išla vranje, 31. nekim skromnim vatrometom. Za dane najradosnije hrišćanskog praznika Božića i doček pravoslavne nove godine možemo očekivati malo slavlje. Na ovom trgu mislim da će nešto biti od programa za 5. Ja sam bio da razgovaram sa direktorom škole Vuk Karadžić i sa Marinom, profesorkom književnosti, Marinom Stojanović, pa smo nešto na tu temu razgovarali da 5. u subotu, 5. januara, znači za božićne praznike, napravimo neki program na ovom mestu da, eto, božićni praznici bar budu obeleženi. Onda će nešto 7. da ovaj predlog sam gradonačelnik i 13. na 14. bit će programa, ali uglavnom sa izvođačima odavde, sa strane se bar za sada ne planira. Što se kićenja grada tiče, o tome će se tek razgovarati.